Rukometaši Sloge će u subotu i nedelju odigrati dvomeč osmine finala EHF Challenge kupa protiv bugarskog predstavnika Lokomotiv iz Varne. Oba susreta igraju se u Požeškoj hali sportova, prvi u subotu do 18 časova, a drugi u nedelju od 14 časova. Ekipa Sloge je spremna za ove duele, iako ih sa prvenstvenim utakmicama u narednih 7 dana čekaju 4 meča. Šta jedini srpski predstavnik u Challenge kupu kaže pred ove mečeve, saznali smo danas na konferenciji za novinare. Znamo kako funkcionišu, znamo da su vrlo dobro organizovani, znamo da im je najbolji igrač levi i srednji bek Branimir Balčev i da se radi o jednoj ekipi koja je spoj mladosti i iskustva. Oni dobro trče, oni igraju brz centar, igraju dobro odbranu. Čini mi se da je naša prednost u tome što smo fizički nešto jači i snažniji od njih, tako da ćemo u toj borbi, da je nazovem prsa u prsa, verovatno biti nešto u prednosti u odnosu na njih. Znamo za njihovog golmana, koji je u posljednjih 15, pa možda i 20 godina dominantan golman u bugarskom prvenstvu. On je sada u nekim podmaklim godinama, ali ono što kažu, golmani su kao vino. Tako da ni taj deo ne smemo ni u jednom momentu podcenjivati. Mi smo obavili razgovor zajedno, igrači i uprava, skoncentrisali smo se i odigrat ćemo utakmicu protiv Bugara, isto kao protiv Metaloplastike. Radi se o 2 meča, o jednom u subotu u 18 časova i naredni dan nešto ranije u popodnevnim satima u nedelju. Znamo da odmah posle toga u sredu moramo da idemo najverovatnije u Aranđelovac, da igramo prvenstvenu utakmicu, da bi nam u subotu došao Partizan, što znači da za 7 dana imamo 4 utakmice. Mi ćemo izaći na teren spremni. Bilo je nekih sitnih, da kažem, povredica koje smo regulisali tako što su neki igrači odmorili 2-3 dana, tako da ćemo sutra izaći potpuno spremni. Čuvali smo se i pokušat ćemo da prođemo ovu osminu finala ovog evropskog kupa i da se plasiramo u četvrtfinale, što bi bio verovatno najveći uspeh požeškog sporta. To je jedna ozbiljna ekipa, kakav god je kvalitet rukometa u Bugarskoj, kakva god je njihova reprezentacija. U toj ekipi iz Lokomotive je skupljeno sve najbolje iz bugarskog rukometa. Tu ekipa je sačinjena od juniorskih i seniorskih reprezentativaca. Imaju tog jednog igrača, tog Balčeva, koji se onako ističe, daje dosta golova, on im vuče sve konce u napadu. U odbrani su agresivni, znaju da igraju brzo, u suštini igraće ovdje onako kako i mi budemo dozvolili. Na našem su terenu i kao i svi prethodni protivnici neće im biti lako. Mi ćemo pružiti 100% naših mogućnosti, potrudit ćemo se u tom dvomeču budemo bolji, što se mene tiče da dobijemo obe, a u krajnjem slučaju da imamo bolju gol razliku, što bi značilo prolazak dalje, prolazak u četvrtfinale tog Challenge kupa. Pa mislim da mi nemamo čega da se bojimo, mislim da sve zavisi od nas, ako nametnemo svoj ritam, svoj stil igre, da tu Bugari nema u puno toga tih segmenta rukometnih da se pitaju. Sigurno ćemo igrati brzo, probat ćemo čvrstom odbranom i brzim kontranapadima da napravimo već tu neku osetniju razliku i kasnije da, ako je moguće, održimo tu neku veću razliku do kraja meča. Za prvi meč govorim. Drugi meč već na iskustvu i na pamet mora da se odigra. Mislim da i Bugari, da su i oni svesni da smo mi stvarno favoriti u ovom meču, međutim, kogod da podceniš i kome god daš šansu
da se pokaže u boljem svetlu, oni će to iskoristiti. U svakom slučaju sve zavisi od nas, mislim da smo na svakoj poziciji individualno kvalitetniji. Uz malu pomoć publike, uz pomoć ljudi iz uprave, mislim da tu ne bi trebalo da bude većih problema.